U suštini mislim da je i meni najveći izazov da samu sebe nadmašim, što je jako teško zato što sam zaista tada dala 300% sebe. Ali moram da vam otkrijem da sam se prošle godine, ne mogu reći loše osjećala, ali sam bila u nekoj svojoj minus fazi. I to niko ne zna. To niko ne zna da sam ja tada bila onako malo umorna od posla, baš mi je trebalo da se odmorim, a došao mi je najbitniji koncert. I kome god to kažem, kaže mi, je li moguće da si ti to izgurala bez da je iko primetio da si toliko umorna i psihički i fizički. Kad god nisam bila 100% sigurna, to nije prošlo onako kako je trebalo i kako se očekivalo od mene. Zato što sam ja neko ko se zaista pokazao u dobrom svetlu i od mene se zaista uvek očekuje najbolje. I kad god sam bila kao, pa dobro, možda ajde poslušam nekog tamo, on kaže da je dobro, tu neki ljudi oko mene kažu da je dobro, sad mlađe, kad god sam tako razmišljala, to baš i nije prošlo najbolje. Ne zanima me u ovom trenutku, mislim, naravno da me zanima, ružno je reći da me ne zanima, ali hoću da svoje očekivanja koje su velika budu ispunjena. Jer sam sebi rekla, Teodora, stvarno se od tebe očekuje mnogo. Toliko si se dobro pokazala svih ovih godina, pogotovo kad su koncerti u pitanju, stvarno ćeš dati 300% sebe kada je reč sada o ovom koncertu. Čega si sve morala da se odrekneš u prethodnim godinama da bi bila danas ovde gde jesi? Pa, mira. Pritisak koji je na svakodnevnom nivou, kada je u pitanju javni život i sve neke laži, neistine, odrekla sam se mira. Mogla sam da budem neka obična devojka, ja nisam to žela. Žela sam da budem javna ličnost. I sve to nosi neku svoju težinu. Ali, opet da vratim vreme, ja znam da je ovo moj život i da ja ne bih umela ništa drugo da radim tako dobro. Šta misliš, šta je tvoj najveći kvalitet? Pa, ja mislim stvarno da sam kvalitetna osoba. Ne mislim da je ok, zaista smatram da zaslužujem da budem ovde gde jesam i da nije to došlo tek tako, jer sam mnogo dala sebe, mnogi ljudi ni ne znaju koliko je tu neprospavanih noći i koliko godina sam ja unazad želela da budem ovde gde jesam. Nije to, e sad znaš kao cool je biti pevačica, pa ajde da budem ja. Ja sam to zaista želela od malih nogu. Skromnost, što nisam dozvolila ni sebi, a ni ljudima oko mene da polete, nego smo svi ostali skromni. Moje porodice, moji roditelji, moji bliski ljudi, svi smo skromni kao da se ništa oko mene ne dešava. Kao da nema 5000 ljudi koji viču samo moje ime i koji se raduju meni. Potpuno, ja kada se spustim, Sabine, ja sam Teodora Džekverović koja ide u papučama i bade mantilu do pumpe da kupi žvake. Čemu si zahvalna najviše svoje mami? Pa to što mi je dala tu jačinu. Dala mi je jačinu da izguram sve što mi se dešava svakodnevno. I lepo i ružno. I da znam da se nosim sa lepim stvarima, na pravi način, ali da znam da se nosim i sa ružnim. Da sam bahata, da, i da sam laka devojka. E, to je moje sledeće pitanje, Mislim, ja ne mogu da upotrebim drugi naziv, sem laka devojka, jer prosto to je direktno, da ljudi znaju o čemu se radi, ne mogu da uvijam, ali možda najveća predrasuda je to da sam laka devojka. Lako je moralisati kada nisi ti u nečoj situaciji. Svi mi znamo za sve najbolje i svi mi smo nevini i niko ni sa kim ništa nije, ali to nije istina. Treba da budemo iskreni prema sebi. Kada smo iskreni prema sebi, onda nemamo pravo, ne damo sebi pravo da osuđujemo druge ljude. Eto, meni je samo bilo krivo što nisam pročitala tri poruke da su mi stigle kao Teodora glavu gore, šta god. Ja sam rekla, ne, ja nisam žrtva, mislim, ne treba to da budem, niti da to tako doživljavam, ali prosto možda bi bilo drago da sam eto pročitala malo više nekih poruka na tu temu.